dobrodošli na kanal Šerpica. Ja sam Ivana i danas sam dolazim sa jednom ukusnom, brzom, čokoladnom keks tortom koja će vas oduševiti. I ja ne bih rekla da je ovaj recept za lenje domaćice, kako to neko bi nazvao, već bih rekla da je pravi recept za one vredne domaćice koje imaju mnogo obaveza, a uvek žele da svoju porodicu i bližnje počaste sa nečim slatkim. Tako da sada uživajte u narednih par minuta i zna se šta na kraju treba da uradite. Za ovu tortu je potrebno da skuvamo dva fila, pripremamo puding od vanile po uputstvu sa kesice uz dodatak jedne pune kašike skroba i 4 kašike šećera. Prašak za puding izmešamo sa malo mleka. Dobro izmešamo da ne bude grudvica i zatim lagano sipamo u vrelo mleko, stalno mešajući da se ne stvore grudvice. Zatim možete dodati, ako imate, jednu punu kašiku vanilj ekstrata. Također, na isti način pripremamo i drugi fil, to jest puding od čokolade. Dok je puding još vreo, dodajemo čokoladu i brzo mešamo. U beli fil dodajemo belu čokoladu, u tamni fil crnu čokoladu. Kada se puding prohladio, u svaki deo dodajemo po 100 g omekšalog margarina i izmešamo mikserom. Zatim jednu ovalnu posudu obložimo sa providnom folijom ili kesom za zamrzivač. Zatim slažemo petit keks koji je potrebno malko umočiti u mleko, a potrebno je oko 400 g petit keksa. Kada smo poređali prvi sloj keksa, stavljamo beli fil, zatim opet od kore jedan red keksa i zatim čokoladni fil. Tako radimo dok ne dođemo do vrha posude. Potrebno je ostaviti jednu šolju ovog tamnog fila da bi mogli na kraju da obložimo tortu.
Kada smo završili tortu, potrebno je gornji sloj prekriti da se ne bi keks osušio i zatim stavljamo u frižider na jedno pola dana da se dobro stegne. Kada se stegne, izvadimo iz frižidera, preokrenemo na jednu tacnu. I zatim premažemo sa tamnim filom koji smo prethodno ostavili. Tortu od gore prelijemo sa 70 g otopljene čokolade, možete prošarati i sa belom čokoladom i naravno možete da poslužite uz ovu tortu neko voće kao što je kiwi i jagode. Sve u svemu, torta je sama po sebi odlična. I evo nas na samom kraju, uživajte u ovoj ukusnoj tortici. Ja vas puno pozdravljam i ljubim do sledećeg video recepta, a vi meni ostavite komentar, već sam rekla, mnogo volim sama da se dopisujem, uživam, tako da obavezno ostavite komentar, pogotovo kada napravite ovu tortu i podijelite se svojim prijateljima. Ćao!